Evo ga zadatak prvi. Udaljenost Beograda od Novog Sada vazdušnom linijom je 68,41 km, dok je autoputem 96,88 km. Izraziti ove distance u metrima i milimetrima. Prvo ćemo pretvarati i izračunavati ovu vazdušnu liniju. 68,41 km imamo, dakle, 68,41 puta, znači 1 km smo pretvorili u 1000 metara, samo pomnožimo ovo, to onda dobijemo 68.410 metara. Kada ovo treba da prebacimo u milimetre, znači iskoristit ćemo ovaj podatak koji smo već izračunali, da je 68,41 km je 68.410 metara, i sad ćemo ove metre prebacivati u milimetre. Znači imamo 68.410 puta 1000 milimetra. Zašto? Zato što jedan metar ima 1000 milimetara. I dobit ćemo 68.410.000 milimetara od Beograda do Novog Sada. 1 milimetar imate na vašem lenjiru. Put kolima na isti način se računa i dobijaju se ove veličine. Nema potrebe da govorim, vi možete da provežbate i da proverite da li sam tačno uradio i da li ste vi tačno uradili. To je bio prvi zadatak. Idemo na drugi zadatak. Visina Beograđanke je 101 metar. Izraziti njenu visinu u kilometrima i u santimetrima. Znači, imamo visinu h od 101 metar i traži nam se da izrazimo tu visinu u kilometrima i u santimetrima. Znači, što se tiče visine u kilometrima, znači imamo 101 metar. 101, znači 1 metar je 0,001 kilometar. Kada ovo pomnožimo, dobit ćemo 0,101 kilometar. Isto važi za santimetre, znači 101 metar. To je 101 puta 100 santimetara, jer 1 metar je 100 santimetara, i dobit ćemo 10.100 santimetara. Ovo je bio zadatak 2. Zadatak 3. Kao što svi znamo, najčešće pitanje učenika na času je koliko do kraja. Ako je čas počeo u 8.50, a trenutno vreme je 9 sati, 23 minuta i 52 sekunde, koliko je ostalo do kraja časa? Izraziti ovo vreme u sekundama. Znači, da vidimo kako ćemo da uradimo ovaj zadatak. Zadatak možete rešiti na dva načina. Prvi je da računate koliko je prošlo vremena od početka časa, pa da onda to vreme oduzmete od vremena dokle će čas trajati, a drugi je da izračunate kada čas treba da se završi, pa da od tog vremena oduzmete trenutno vreme. Možete da rešavate na jedan i na drugi način, vežbe radi, ja sam izabrao ovaj drugi način i rešavat ću ga preko drugog načina. Ako je čas počeo u 8.50, onda će se čas završiti u 9.35. Znači, od vremena 9.35 treba da oduzmemo trenutno vreme, a trenutno vreme je 9.23 i 52 sekunde. Znači, da bismo ovo oduzeli, mi ćemo sada da napravimo jedan mali međukorak ovde, jer imamo problem što su nam ovde je 0,0 sekundi, a ovde imamo 52 sekunde. Znači, problem leži u tome zato što jedan minut sadrži 60 sekundi, a ne 100 sekundi. Tako da, pazite, kad budete oduzimali vreme od vremena, moramo da budemo strašno pažljivi i da pazimo, jer jedan minut nema 100 sekundi kako smo već navikli da oduzimamo brojeve. Tako da, ja ću ovde napraviti jedan mali međupotez i taj potez izgleda ovako. Znači, ja ću uzet ću ovu jednu minutu, znači neću pisati 35, nego 34 minute, a tu jednu minutu ću pretvoriti u ove sekunde, ovde ovih 60 sekundi. Znači, ovo je pokazano najlakši i najelegantniji način da oduzimate vreme, a da smanjite, maksimalno da smanjite grešku. Tako da, kada oduzmemo od 60 sekundi, 52 sekunde, dobit ćemo 0,8 sekundi. Od 34 minuta, kada oduzmemo 23 minuta, dobit ćemo 11 minuta. Časovi nam se u potpunosti oduzimaju. Tako da, traženo vreme do kraja časa je 11 minuta i
8 sekundi. Znači, čaš će biti gotov za 11 minuta i 8 sekundi. S tim što nama se traži da ovo izrazimo u sekundama, tako da vreme, ovo vreme koje smo dobili, treba da izrazimo u sekundama. Znači, 11 minuta i 8 sekundi, to je 11 puta 60 sekundi, jer 1 minut ima 60 sekundi i plus još ovih 8 sekundi, to je 668 sekundi. To je zadatak 3. Zadatak 4. Dana 14.7.2014. Sale je odlučio da izračuna koliko je star u sekundama njegov mlađi brat koji je rođen 3.2.2005. Hajde da rešimo ovaj zadatak. Datum rođenja je 3.2.2005. Datum do kog merimo vreme je 14.7.2014. Ja sam odlučio da ovaj zadatak rešavam tako što prvo izračunam ukupan broj godina mlađeg brata. Znači, mlađi brat, pošto je rođen 3. februara, 3. 2. znači do 3. 2014. je prošlo 9 godina. Ja sam sada stigao do 3. februara 2014. i sada treba da izračunam koliko je vremena od tog 3. februara pa do ovog 14. jula, pa da vidimo. Znači, do kraja drugog meseca ostalo je još 25 dana. Znači, uzeli smo da februar ima 28 dana. Unutar ovog zadatka nećemo računati prestupne godine, tako da neće biti najtačnije izračunato, pošto ne znamo koje su prestupne, ali ako vi želite, možete da proverite u kalendaru, pa da dodate još ukupan broj dana koliko je bilo prestupnih godina, pa da izračunate. Znači, do kraja drugog meseca ostalo je još 25 dana, onda treba da odete još treći mesec mart ima 31 dan, pa april to je 30 dana, pa maj još 31 dan, pa jun ima 30 i evo ga juli, stigli smo do jula i to je još 14 dana jer merimo do 14. jula. Znači, možemo da postavimo našu jednačinu, znači vreme je 9 godina, znači to je ovih prvih 9 godina, pa onda imamo 25 dana, 31, 30, 31, 30 i 14. To sve sada treba da saberemo i da pretvorimo, prvo ćemo pretvoriti u dane, jer mi u suštini računamo koliko on ima sekundi. Znači prvo ćemo sve sabrati u dane, pa ćemo onda to prebacivati u časove, pa časove u sekunde. Znači 9 godina, to je 9 puta 365 dana, plus 161 dan je kad saberemo sve ovo ovde. Kada pomnožimo 9 puta 365, dobit ćemo 3285, plus 161, to je 3446 dana. Znači sada treba da izračunamo vreme u satima, znači 3446 puta 24 časa, jer jedan dan ima 24 sata, to je 82704. Sada to treba da izračunamo u sekundama, i znači 82704 sata treba da pomnožimo sa 3600 sekundi i dobit ćemo 297.734.400 sekundi. Eto, toliko ima sekundi njegov mlađi brat. Idemo na zadatak 5. Ako prosečan školski dan ima 5 školskih časova, koliko vremena učenik provede u školi na časovima za nedelju dana? Ovo vreme izraziti u danima, satima i sekundama. Osnovna jedinica ovde će nam biti školski čas. Znači, sa te ćemo značiti školski čas. Svi znamo da školski čas traje 45 minuta. I imat ćemo još dve pomoćne oznake. Znači, te dve pomoćne oznake, to je T u indeksu ovo D. Znači, to je vreme školskog dana, znači to je vreme koje učenik provede u školi za jedan dan, a sa TU ćemo označiti ukupno vreme koje učenik provede u školi za nedelju dana i to TU je tačno ono što mi tražimo i što treba da izračunamo. Znači, jedan školski čas traje 45 minuta, kako za jedan dan učenik ima 5 časova, tako ćemo dobiti vreme jednog školskog dana. Jedna nedelja ima 5 dana u kojima učenik ide u školu, znači nema radnu subotu, tako da ćemo dobiti ukupno vreme koje učenik provede u školi na časovima za nedelju dana. Kada ga dobijemo, to vreme će biti u minutama. Zašto? Zato što je naše početno vreme, znači preko koga ćemo sve ostalo računati, je u minutama, tako da će i ovo ukupno vreme koje dobijemo biti u minutama, a onda kada dobijemo to ukupno vreme, onda ćemo to vreme pretvoriti u sate, u dane i u sekunde, jer to nam se traži u zadatku.
Znači, prvo ćemo izračunati ovo t u indeksu d, znači to je vreme za jedan dan. Znači, to je 5 puta t, pošto ima 5 časova za jedan dan, to je 5 puta 45 i to je 225 minuta. Onda ćemo izračunati ukupno vreme, pošto je 5 dana u školi, znači opet će biti 5 puta, ali ovog puta td, znači vreme za jedan ceo dan, to je 5 puta 225 minuta i to je 1225 minuta. Znači dobili smo ukupno vreme u minutama koje učenik provede u školi za nedelju dana. Sada ovo vreme treba da pretvorimo u časove. Znači, 1 minut je 1 kroz 60 časova. Znači, imamo 1225 puta 1 kroz 60 časova i dobijamo 20,4166 časova. Znači, to je vreme u satima. Što se tiče dana, znači, uzet ćemo ovo vreme koje smo već izrazili u časovima i znamo, dakle, da jedan dan ima 24 časa, tako da će jedan čas biti 1/24 jednog dana, tako da ćemo uzeti ovo vreme 20,4166 puta 1/24 dana i dobit ćemo da je to 0,85 dana. I što se tiče vremena u sekundama, opet ćemo se vratiti na ovo vreme koje smo imali u minutama, jer minute su nam najbliže sekundama, znači 1225 minuta, treba da pomnožimo sa 60, jer 1 minut ima 60 sekundi i dobijemo 73.500 sekundi. Za jednu nedelju ćete provesti 73.500 sekundi, ali ovo je vreme samo na časovima, u ovom nije uračunato vreme malog i velikog odmora.